Pa ja zaista se ovako radujem što se veći broj tačaka programa Srpskog pokreta Dveri objavljeno kada smo ušli u politiku 2011. godine realizuju razni predstavnici vlasti. Ja ne znam koliko puta sam, i to je u pravu gospodin Marković, samo za ovom skupštinskom govornicom preklinjao da domaće firme dobijaju poslove i imaju prednost i monopol u odnosu na strane firme. I onda mi vi navedete da ste u zakon stavili ono za što se Dveri zalažu 7 godina, istina tek posle 6 godina vaše vlasti. Da 80% dakle, materijala u izgradnji tih stanova bude domaćeg porekla. Pa šta se čekalo, gospodo vlastodržci? Pa prvog dana kad ste došli na vlast, morali ste to da donesete. Prioritet, ja ću to da ponavljam dok me grlo ne izda, u ovoj državi moraju da imaju domaći privrednici, domaći poljoprivrednici, domaći preduzetnici uopšte. Kao što se vi još uvek, na čelu sa vašim predsednikom, klanjate stranom investitoru, od predsednika države do predsednika opštine, i dajete mu besplatno gradsko građevinsko zemljište kao u Čačku 4 miliona evra, dajete mu subvencije u desetinama hiljada evra, dajete mu razne oslobođenja od poreza, dajete mu mogućnost da mu inspekcija nikada ne ulazi, da ne znam koliko stotina žena ide u jedan toalet, ili ne znam kakvu drugu vrstu maltretiranja trpi. Šta ima domaći privrednik i domaći poljoprivrednik u Srbiji? Samo PDV, takse, akcize, inspekcije, maltretiranje i sve drugo čemu je izloženo. I reketiranje od strane Srpske napredne stranke da bi mogao uopšte da živi i radi u Srbiji. Ja vas molim, ključno pitanje je hoćemo li svi zajedno mi ovde stati iza domaće privrede, a ne više iza stranih investitora. Ako je ovo početak toga, imate našu podršku, ali nemojte da bude kao Beograd na vodi.